Imali smo prilike da uživamo nakon Goku-a koji se vozi na talasima. Po nas u studiju je jedna divna koleginica koju sam upoznao preko YouTube klipa i onda sam je tek sreo na televiziji. Nisam ni znao da je to ona. Uživo izgleda još lepše nego na snimcima. Na snimcima izgleda prelepo. Sjajna Ana Radule. Radule, dobro jutro, dobro došlo. Dobro jutro, dobro jutro i od mene svim gledalcima. Ne gledam ti ja to i red televizije. Evo, ja sam malo ovako čudno sedim, ali ne mogu drugačije. Foksi uživa kod mene. Hvala ti na ovakoj divnoj najavi i... Anči, dobrodošla. Bolje vas našla. Izvini, sad moram samo da pitam na kom YouTube klipu si me upoznao. Pa, inače... Nisi mi to niko spomenuo, pa ajde sad ovako. Ne, pa rekla si, ajde, hoću najavu neku čudniju, pa rekao, ajde, šali si. To si izmislio? Ne, nisam izmislio, stvarno, znaš gde sam te video. Gde? Ja znam. Aha, dobro. Ajde, nećem sad. Dobro, smijemo da kažemo, Ali Dejzi, Nole iz Mozart, jel tako dobro? Tako je, sve znaš. I Radule, vrstan poznavatelj futbala, moram vam priznati, kad Radule šutne... E, si video? Molim lepo. Eto, eto. Kako ste ljudi, kolege, jeste dobro, odlično? Evo, odlično, ja pravim ovu novogodišnju čestitku. Joj, Milice, što crno, čoveče. Ne brini se ništa, kolegice. E, ne sumnjam, ja verujem, Milice je toliko kreativna. Ja sam gledala i u zadruzi kako je bila i kako si kostime pravila i sve. Tako da, možda to sada malo čudno deluje kada gledamo, ali očekujemo krajnji rezultat da bude odličan. Posebnu poruku će imati... Da, ovo će imati posebnu poruku, tako da ovo vidjet ćemo posle šta ćemo svojim slikom. Mi smo pripremili za tebe jedno platno, da znaš. Jel da? Da. Evo, ja bih voljela ti da mi nacrtaš. Evo, ona je nacrtala, ljubav, širi ljubav. Ja ću da uzem taj. Ajde da te pitamo malo što se tiče vaše emisije, ne gledam ti ja to. Ne gledam ti ja to. Bože, pitam za druga. Pitam za druga, evo ja ovako malo slikam pa se koncentrisam. Pitam za druga, velike uspehe ste postigli u ovoj godini. Šta planirate, da, hvala. Šta planirate u narednoj godini možda da najaviš eto našim gledalcima pa da gledaju malo i vas iz jutra? Mi stalno... Planiramo nešto novo da ubacimo i da obradujemo naše gledalce i sigurna sam da ćemo to konačno ostvariti sad u 2023. Ukoliko odmah posle Božića, ali ne mogu da ti kažem sad šta konkretno jer će to biti iznenađenje, ali svakako poručujem gledalcima da budu uz Red televiziju emisiju Pitam za druga i da ih očekuje svašta nešto novo, a pored toga ja sam čula i Boru kad je najavljivo našu novu emisiju, ali moram i ja da je najavim, to je nešto što ja jedva čekam da krene, što toliko dugo spremamo. Bora je naravno prvi krenuo, njegova je ideja, mogu slobodno da kažem. Osmislio projekat. A ti si upopunila realizaciju tog projekta. Hvala njemu što je baš mene pozvao i odabrao da budem tu zajedno sa njim i da budem deo te emisije. Ja stvarno ne mogu da dočekam da to krene. Jeste, Anči je stvarno, da kažemo, žena iz naroda, zna tako s ljudima, voli tu muziku, voli te narodnjake, zna svaku pesmu, voli da džuska, znaš tako da ima dobru komunikaciju s ljudima. Ali pre nego što mi najavimo još detalje, oko naše emisije već smo ispričali jutros, mislim bi mogli da pogledamo promo snimak naše balkanske scene, vidite kako to izgleda, pa eto da se nadovežemo da pričamo o tome. Može, Bor, top. Svaka ti čast, evo Bora kolega, aplauz od mene. I kamerman i svi aplaudiraju, evo. Ja aplaudiram. Tako dobro, osmišljeni kadrovi, koncept, ništa nije konfuzno, sve se vidi. Koliko je ovo glamurozno? Petina možda onoga što treba tek da se vidi, gde će premijerno prva epizoda da bude upravo jedno
veselje, neću da otkrivam šta se desilo i bio jedan peh. Jo, nemoj da otkrivaš sada, molim te. Ali vidjet ćete šta se sve to izdešavalo u Berlinu. Pogodite ko je imao peh. Pa da. Ali nećemo da otkrivamo, sad budite premjerno u emisiji. Prvo pa muško je bilo u prvoj epizodi, ali danas, evo, odmah da vam kažem premjerno, mi krećemo za nekih, za nekih sat vremena najdelje, krećemo za Vijenu, večera smo u... To je nastupam joj večeras u Prestižu. Tu je Janin muž nastupao, isto Mirče, fenomenalno, njega su baš tamo i hvalili. Kažu, Mirče, i nije sad sebe, ja hvalim, kaže, i ti ste napravili, kaže, najjaču atmosferu u Prestižu. I tako da jedno čekam večeras da budemo u Prestižu, da bude ono pred zagrevanje. Ja konačno dodem tamo. I da ti odeš tamo pred zagrevanje za Novu godinu. I mi ćemo već sutra, mi ćemo danas krećemo snimati uživo. Mislim, snimat ćemo u pravom vremenu, jednu istu epizodu Balkanskih veselja, novogodišnju epizodu. Mogu da se nadovežem da ljudi nekako misle da ćemo mi raditi samo svadbe, ne, zato se emisija i zove Balkanska veselja. Mi stvarno hoćemo da dočaramo kako izgleda i svadba, i babine, tradicija, i krštenje kod nekog, i 18. rođendan, pa tako hoćemo da dočaramo i kako izgleda nova godina u dijaspori. Bravo. Tako da, naši ja sam baš uzbuđena. Stvarno, ja sad gledam ove snimke, sve sam tu bila, ali ja se oduševim kad ovako gledam. Pa iz njegovog ugla, viš kako to se izgleda, još glamuroznije i ten, u kaj ali, a što kaže, samo ovo je 5%. Ovo je neki 5%, da kažem, mi ćemo prvi put snimati novu godinu naših Balkanaca kako u inostranstvu slave. Znači, to će biti jedna specijal epizoda koja će isto biti... Ja stvarno ne znam da sam vidjela negde ovakav neki projekat, da neko snima sva ta veselja i ne znam, stvarno... Imali smo to, da kažemo, i podršku i Red televizije i naših, da kažemo, urednika i da kažemo... Glavnog odgovornog urednika televizije. Tako je da, siguran sam da će ovo da bude nešto sasvim onako drugačije. Zato što ne baziramo se na klasične, kao da kažemo, intervjue i nešto, da bude sve to kao nešto što ste vidjeli, nego kao jedna, ne kažem, mini reality priča, onako, jedna stvarnost, ono, stvarno kako se ljudi ponašaju na veseljima i koliko ima drugačijih veselja i rođendana i slavlja, kao ono što sam pomenuo, gledala si neku roditelji, kada kažeš već neki 80-o su godište, 79, 80-o, oni već imaju decu koja pune... koje pune, da kažemo, 18 godina sad, a već živio na stranstvu toliko dugo i zamisli ti, da kažemo, kao slenderi koji se osjećaju kao Italijani, Nemci, Španci, nebitno, i slave po našim običajima. To je zanimljivo gledati. I pogotovo što su... Doživlja je baš ovo i doživlja. Da, pogotovo što su ti ljudi, ja mislim, ceo život radili i za to da naprave veselje za sina, čerku ili... Oni žive za taj dan. Žive stvarno za taj dan, oni stvarno žive za taj dan i zato je to toliko i spektakularno i drugačije i smijem da otkrijem da je Mica bila sa nama na jednom veselju, da ne pričam sad na kom, imaće gledalci prilike da vide i sigurna sam da će još ići. Lepo ti je bilo. Odlično, bilo ti odlično, mi smo se sjajno provele. Čitala stvarno sam po novinama spekulacije šta Ana radi u inostranstvu, kako ide, šta putuje, pa hoćeš ti da nam ispričaš kako vodiš program, koja je tvoja uloga? Pa ne bih puno da otkrivam, ja bih, i ovo što smo sad pričali meni je možda mnogo. Samo da ti pitam, jesu uhutiš za mikrofon? Otpevaš li nešto? Ma ne smem, ne smem da im teram goste. Što? Ne sam da im teram, ali igram. Bora zna, ja stvarno volim da igram, ja uđem tamo u masu i kao da sam i ja gost i ja mislim da oni to u stvari i vole što mi dođemo tako opušteni. Podinete atmosferu. Bora i ja i Mica kad je bila, uđemo u taj krug gde su svi, igramo i mi, veselimo se i nekako lepo i korisno. Vidjet ćete jednu baš epizodu koja je baš da su bile njih dve specifična. Po nečemu, ali nećemo da nemoj dotkrivaš, nemoj, jao. Da, nemoj. I naravno, moramo, rekla, moramo da spomenemo, isto u jednoj epizodi je bila i Ivana Šopić i kolega Filip Đukić. Da, da. Tako da, stvarno je, jako je zanimljivo i vidjet ćete, siguran sam da će vam se svidjeti. Evo, Savin te gleda, povedi mene, povedi mene. Mnogi su, vidi da ti kažem, ja samo gledam Boru i mnogi pitaju da pođu sa nama. Stvarno? Mene ne pitaju zašto ne zavisi od mene, ali Boru Evo, Radule, ja sam sad saznao da ja želim. Jel da? Evo, upravo sam je rečeno. Dobro, ali bilo bi ti lepo da ti kažem. Bilo bi ti lepo sami da vidiš. Pa ne možda bude loš na tim veseljima, pogotovo što je odlično, šta možda bude loš, možda bude samo dobro. E, ali veruješ, toliko hrane ima, toliko svega ono
da ja retko, nekako ti kažem, ti, kad dođeš, ti hoćeš sve da probaš, ti hoćeš da ti, znaš, ono, oči, oči ti gladni kao. Ali kad vidiš posle, kad uzmeš nešto, bilo šta da probaš, ti više nije ni do jela, nekako. To je ovako baš i lepo iz oči da vidiš. Performansi, oni da, trbušne, da. Uvek, onda na svakom veselju je nešto marionete. Bilo drugačije. Iznenađenje, na svakom veselju imaš neko iznenađenje. Ali to ne vidimo ovako inače na svadbu. Ja bar nisam ovako nešto doživjela. Da. Eto, mislim, neću sada pričam u koje ćemo sve zemlje da obiđemo, ali kad kažemo balkanska veselja, onda sve što se Boga Balkana mi, kad tiče. Kažemo balkanska, sad razmišljam, možda neće biti samo balkanska. Pošto imamo u planu i van Balkana. Dodim, ali to su Balkanci, ljudi. Da, naši su ali ljudi. Ali dobro, imamo to... ono što smo planirali što tako nisu Balkanci. Tako je, dobro, to nećemo. Ali ajde, ćutat ćemo. Kako sad, ljudi. Znaš, e, slušaj, ima da ti kažem nešto, šta? A nema vese. Da. A još... ne, ovo, ovo će gledati. Ovo će gledati, tako da. Još jednom, eto, mora da najavimo ko je u Beču i okolini, ko ne zna da će za Novu godinu ili slučajno se tek sad odlučio, možda dođe u Ham Palace salu u 11. bicirku, nastupat će orkestar Borka Radivojevića, bit će tu Bojana Barektarević, Koki pevač, Kazanova, Ana Radulović, Ivana Šopić, Bora Santana. Tako je, i mislim da, mislim kad kažem orkestar Borka Radivojevića, to se podrazumeva na njegove pevače, naravno, njegove pevače, naravno. Pevačicu. Biće siguran sam vrhunska atmosfera, ludilo do jutra. I tako da ja sad budem krenuo. To je sutra uveče, ali i večeras ko je tu, Prestiž. Tako je, večeras kogoda je tu, vidimo se u Prestižu, isto u Vijeni, 10. bicirk, siguran sam da ćete uživati, Šebes Party u pitanju. Ovaj, i DJ Diaz, ja dočekam da nastupam sa njim, lud je ko struja, upoznat ćete ga, ovaj, onako pozitivna energija, ja ću onako kad dođem. I moram da najavim, kod mog brata Bekija, matine, dnevni, to te nisam najavio, to nje, mi smo to juče baš potvrdili, od 14 časova 31. pred zagrevanje za novogodišnju noć u njegovom bifeu, naš brak od brata Bekija, gde je njegova vinarija, e tu će biti dnevna žurka. Čekaj, jete, Jana, i ti ideš tako Bekija. Isto... Tako je, kod našog, kod mog prijatelja Bekija. Ja, gde je Bora, tu ja. Tako je. Bravo. Tako i vidjet ćete, evo, i to ćemo, mi smo već to i snimili, imali smo jedan prilog kod Bekija, ali vidjet ćete još jednom koliki je to domaćin i kakav je to brat. Bek je sjajan čovjek. I stvarno, ovaj, stvarno, onako, u njegovom lokalu svi Balkanci se skupljaju, on je jedan od najstarijih, kad kažemo najstarijih, ugostitelja u toj ulici Ota Kringe Štrase, gde su svi naši Balkanci. Tako da, svašta ćemo nešto snimati, kamerica se puni, sprema se, mnogo dobre priče spremamo i što je jako bitno, pozitivne energije o kojim ćemo ući u 2023. godinu. Tako da, Ana, šta si ti poželjala sebi za, u 2023. godini i šta bi voljela da se najviše ostvari, ono, ali mislim... A pa znate svi, mislim, šta može normalan čovjek da poželi ako nije zdravlje. Stvarno mi je to najbitnije, kad sam zdrava, onda sve mogu da ostvarim što se tiče posla i drugih stvari, ali eto, zdravlje, možda da se ostvarim opet kao majka. O, znaš što sam pomislila na to, kurenti se, nisam smela te pitam. Što? Potku, znam da li, plan, da li imaš u planu za... Pa, da li ti je karijera primarna ili... Pa, sigurno neće ostati na jednom detetu, sigurno, ali eto, možda neko, možda to bude ove znači, godine. Znači, mi ćemo na veselje kod tebe, u stvari, da snimamo... A samo ako mi Bora vodi program. Ko je normalno, ko će drugi? Odmah da kažem, i Ivana je rekla, vidi, kad se budem udavala, Bora vodi program sigurno. Da, da, tako da, da, da. To je to. Nema greška. Dobro, eto, moram da kažem, eto, još što ima da kažem, da pitam Anu, ekipa, vaša ekipa koja, to, koja radi uveče, pitan za druga, Sanja, Candy, Panda, kakvi su planovi kod njih, ste se nešto dogovarali, ćete baciti neku pa, to je ovo što sam rekla, imamo uvek planove i spremamo onako za gledalce emisije Pitam za druga, stvarno mnoga iznenađenja, ali kao što ni za ovu emisiju ne bih da otkrivam, tako ne bih ni za to. Budite strpljivi, svakako ljudi stvarno vole da nas gledaju i navikli su na našu emisiju i na sve to što mi puštamo u emisiji, ali bit će i noviteta, tako da pratite svakoga dana na Red televizije 20 časova pa sve do 23 emisiju Pitam za druga, uživo naravno i uživajte. Kada ima poslednja epizoda, da se epizoda, bože, poslednja emisija u ovoj godini, kada je gledamo? Svaki dan je gledamo. I 31. I 31. naravno. Bravo. Tamo, do 11. Hvala ti što si mi postavila sad to pitanje, jer je odlična emisija 31. Mm-hmm. Pada, to je subota, subotom je emisija Redaljka i
ne možete zamisliti kako će gosti biti, kakav spoj obavezno gledajte u subotu. Eto, možda neko ne želi baš da gleda neki muzički program. Da, da. Verujem da će uz Redaljku uživati. I Zadruga kao uvijek aktuelna i uvijek prisutna. Da. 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 Ana će tu biti sa nama i dalje, to malo ćemo komentarisati i Zadrugu, sigurno je ona i kompetentna, eto, već pune dve ili tri sezone, pratite. Ovo je treća, evo, pratili treća smo četvrtu, petu i evo sada šestu. Eto, jedno čekamo da malo i to prokomentariše sa nama. Šta najviše ne... gledaoci ja to komentarišu? Čekaj, sam, imamo što je sami da, ajde samo da, ajde. Radule, ako se slažeš, danas smo u novogodišnjoj euforiji i vidiš kako je wow ovdje kod nas u studiju. Uvijek je kod vas wow, ali dobro i pa sad. Pa to ti kažem, malo da poslušamo ove retro pesmice. I ovo će nam biti, ja mislim, treća po redu. Jel domaće ili strana? Samo domaće, samo domaće. Ajde.